Jelka. Znači ovako, mi smo za ovo jelo koje smo pravimo uzeli ovaj kotao koji je inače kapacitetno 475 litara, a more imati 500 litara ako je pun. U taj smo kotao stavili jedno 140 kila luka, 30 kila paprike, oko 25 kila mrkve, gljiva, ovih šampinjona 15 kila, češnjaka 2 kile, ide onda vina, jedno 16 litara smo, to ćemo prema potrebi. Ide vegeta, sol, ulje, mast i ovi začini, papak, čili, paprika, ljuta, semla i to sve. I koliko mesa? Mesa oko 140 kila. E, da bi dobili te broje, jer pošto ide samo jelo na žli, više na žlicu, ne ide drugi prilogi, recimo, kada je na tebala krumpir ili tijesto, lovo ili njoki, ide na žlicu. Biće malo onako ređe, ali na žlicu. Neće biti redko, ali će biti ovdje. Kako sve meso ide? Meso smo upotrebili vepra, srnetinu i nešto malo junetine. Koliko dugo će se kuhati? Ovo će se raditi, moram ja završiti do 5 sati popodne. Ali će, ako bude prije gotovo, onda ćemo malo smanjiti i tako da održava toplotu do određenoga. Ide ono 150 kila smo kruha naručili, mislim dopeljali. Normalno se veti, dijelit će se. Da. Koliko kuhara vam pomaže? Evo sada, momentalno ovdje, što ste trebali uskazan biti, to je 6, ja 7. I pomoćno još jedno 5-6 sa strane koji su još nešto rezali, koji nemaju ove kute. Ti ne smo unutra. Kako ste toliki luk srezali? Luk smo mleli na mašine. Imali smo svakima doma u mašini kobasice, djelaju mjesto na mlet. Pa smo probali najveće šajbe. Probali smo da li taj luk ide kako treba, jer ako ide u vodu, onda nije dobro. Pa. Onda nije bilo plakanja uz luk? Valja nisu plakali, jer što će zeti maske si. Dobre, prošlo je sve u redu i to smo, dobro su dečko čiste i jutro smo rezali i mleli. Jer da smo mleli sinoć, ne bi bilo dobro. Bilo otišlo bi sve u vodu. Onda dobije jak miris u luku. Vidimo se u pet. Da, moramo vidjeti.